Ovo sigurno da je postao mali pritisak s obzirom da smo igli kući protiv Jervenije i svi su od nas očekivali pobedu, tako da sigurno da je postao pritisak, ali cilj je bio dobro igra i tri boda, to smo i ostvarili i ogledaćemo se Francuskoj. Nekoliko novih igrača u ekipi, da li je to uticalo malo i na tim, da li je bilo straha i zbog toga? Dva debitanta, dva igrača koji su ukupno imala četiri utakmice u reprezentaciji. Ovo sigurno da su, da kažem, uneli neku svežu krv i što se mene tiče, odigli su sasvim dobro i Žile i Bršanac. Opet, kažem, imali su malo problema i u defanzivi jer se Maksa povredio pa smo opet morali da igravamo nešto novo, ali opet, kažem, dobro smo prošli, odradili smo sve što se traže od nas i na kraju uzeli tri boda. Pa dobro, sigurno da oni su imali, mogu kažem, neke polu šanse, nisu imali ništa konkretno, imali su par šuta sa distance, pored gola i stojke je odbranio, tako da mislim da smo bili bolji rival, imali smo šanse, stvarali, imao sam ja, kažem, dve šanse, nisam iskoristio, nadam se da ću uskoro da počnem i da dajem gol. Zadovoljan sam svojim igrom, ali još fali taj gol, što kažu da probijem taj led i nadam se da ću uskoro da dam taj gol posle dužeg vremena. To sigurno znači, mislim da moramo da nastavimo, da igramo kao utakmicu, da održamo taj pobjednički niz i sigurno da donosi mnogo samopouzdanja za sledeće utakmice, za sledeće kvalifikacije. Mislim da sve utakmice do kraja moramo da odigramo maksimalno kao i do sad, uvek da iskoristimo svaku utakmicu, da se pripremimo što bolje za sledeću kvalifikaciju i da se što bolje igramo.